kada je Allah stvorio džennet i džehennem. Muslim prenosi od Ebu Hureyre radijallahu anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kada je Allah stvorio džennet i džehennem, rekao je Džibrilu, idi i vidi šta sam pripremio za stanovnike dženneta u džennetu. On je otišao i pogledao pa se vratio i rekao, tako mi tvoje moći, niko neće čuti za njega, a da u njega neće ući. Pa je Allah naredio da se okruži i prekrije neugodnostima, pa mu je rekao, vrati se i pogledaj. Pa je otišao i pogledao. Zatim se vratio i rekao, tako mi tvoje moći, pobojao sam se da niko neće ući u njega. Zatim mu je rekao, idi i vidi šta sam pripremio za stanovnike džehennema u džehennemu. On je otišao i pogledao, kad tamo vatra jedna drugu uništava, pa se vratio i rekao, tako mi tvoje moći, niko neće čuti za njega, a da će u njega ući. Pa je Allah naredio da se okruži i prekrije strastima, pa mu je rekao, vrati se i pogledaj. Pa je otišao i pogledao. Zatim se vratio i rekao, tako mi tvoje moći, pobojao sam se da se niko neće spasiti njega.